Всяка част. Ало е беше нещо друго. Здраво. Здраво, бан. Е, па може лако, лако боле. Увек. А? Све се може, само кога се хоче. И колко вас кошта една кучица? О, ја мислим да не би требало ништа, добили смо решение и ништа не пише за цену. Добре, але лако е уредно, лепо. Ел кренула продаја? Јест. А? Јест. А одакле све набављате? То је из Ниша. Из Ниша? Углавном Ниша. Аа, фино. Ајде, бане, купуј. Zaberem. Dobro, nisam vidio, od kada ste tu? Od juče. A, od juče? Pa nisam vidio. Dečko, šta ćutiš? Hladno. A, spavati se, to je tvoja radnja. Ima li konkurencije ili ne? Konkurencije uvek, no, tako da ne, pa ima konkurencije. A to... 10 tezgi. Šta vam je on? To mi je sin. Sin? Sin. Opa, mora na vreme da uči. E, tata, koliko radimo. I ti moraš. Radiš li nekde? Ne. Ne. Dobro. Kakve su cene? Ajde da te reklamira marketing, čoveče, ajde. Ajde, pričaj. Pa cene razne ima. Razne ima, dobro. Ajde, a ovo čije radi? E, to je od onog dečka tamo, onaj, ne reži više drva, mađe. Šta je ova prazna radnja? To je teža, ove. Još nije, ti, koja je tvoja? Tajta. A? Tajta. Tajta. Odakle dobijaš robu? Majta. Spirčil. Spirčanost? Ne, nisam. A? Nisam. Nisam. Zboraš. Odakle? Iz Bora. Iz Bora? O, pa ide li posao? Super. Super? Da, da. Spirčanci kupuju, a? Pa, mora. Stvarno? Da, da. Da vidim šta imaš tu lepo. Pošto ovaj mali deda Mrazić. Koji? Ovaj. Ovi. 200. A? 200. 200. Ovo su ukrasi neki, a? Da, da. Kalendari. A, ovamo imaš ovo. A ove? To? To. Ovo košta 250, ovo 150. Dobro, bravo. Evo i gospođa. Dobar dan. Dobar dan. O, čao. Čao. Srećan rad. Hvala.